kažem. Ne, ozbiljno. Pozdrav ljudi, dobrodošli na Cooking Lessons by May. To je jedan deo mog budućeg, nadam se budućeg, koncept leksikona. Danas smo tu i pravimo čako suflije, jedan od omiljenih kolača svih generacija. Verujem da će se dopasti svim vašim gostima ili ukućanima. Jednostavan je i vrlo lak za pripremu. Možemo da pređemo na sa odmah sad. Za pripremu će nam biti potrebno 4 jaja, 100 g šećera, 70 g brašna, 200 g čokolade, najbolje da biramo menaž, malo kore naranđe i 20 g putera, koji trenutno nije tu. Pošto smo našli puter, možemo da počnemo sa pripremom. Prvo ćemo dodati 4 jaja i u pena smutiti šećer. Među vremenu jaje i šećer sjedinjavaju. Kuvat ćemo na pari puter i čokoladu. Pošto smo penasto umutili jaja, dodat ćemo čokoladu i puter, prethodno otopljene. Moramo da pazimo na sljedeću stvar. Dok mešamo, da se jaje ne bi skuvalo, moramo istovremeno da mešamo i dodajemo čokoladu. To izgleda ovako. I zatim vraćamo posao putilici. Sada dodajemo brašno. I malo rendane kore od naranđe zbog arome. Ja inače volim, to je svakako po ukusu. Ne baš veliko, malo. Pošto nisam ljubitelj čokoladnih kolača, ovo će da bude pravo jedno osveženje i daće mu svakako svežinu i autentičnost. Moja hala inače doda i sok, ali mi ćemo ovaj put biti blagi. I zatim ćemo na nisku jačinu sve to sjediniti. Nakon što smo napravili smesu, sipamo je u silikonske kalupe, možete koristiti i neke druge porcelanske posudice. Ja sam pre nabavljanja istih koristila neke druge, sasvim je sve jedno. U svakom slučaju, ostatak smese koji ne želite da iskoristite, možete da stavite u frižider i da vam sljedeći put bude sveže i toplo, pošto se kolač služi toplo svakako. Mi smo u naš čako sufle dodali i naranđe i možete dodati i cimeta, svakako to je po želji. U svakom slučaju, umjesto čako sufle napravili smo čako oranđ, jafo sufle i sada ćemo da čekamo 7 minuta na 200 stepeni. Spremamo se za uživanje.